to zvuči malo bolje, ja volim da mi udari u glavu. Kako diše Darko Stošić? Bio sam da 10 puta prvak države u judu i posle nekih 15 godina silom prilika, pošto je finansijska situacija u judu veoma loša i nisu imali da me šalju na te neke jače turnire i nisu mi davali stipendiju, ja tu nisam vidio perspektivu više, tako da sam prestao. To bi verovatno bio kraj jedne tužne sportske priče, da se Darko nije okrenuo MMA-u i ubrzo postao jedan od naših najuspešnijih boraca. Mnogi mu nisu davali šanse pred mečeve sa značajnim imenima ovog sporta, a onda bi Darko jednog po jednog protivnika patosirao u roku od nekoliko minuta, neke već i u prvoj rundi. Ima polugu na ruku, teško vidimo iz ovog kuta i kraj, ipak kraj, Darko Stošić stiže do treće pobjede prekidom, do treće... Ja volim generalno da se bijem, ja kad uđem u ring, ja čak zluči malo bolet, ja volim da mi udari u glavu. Mislim, generalno u ringu pazim da me ne udare, da izbegavam da me ne udare, ne znam, previše puta, ali ako mogu da izbegnem da me ne udare, ovo što je super. Ako ne, mislim, Bože moj, ništa mi to nije strano. Je li ima nekih posledica od tih udaraca u glavu? Ne. Bez brige, Darko kaže da je van ringa sušta suprotnost. Povučen je i pre svega ne bi želao da obruka sport kojim se bavi. Pa veoma sam miran, mogu vam reći, jer dosta se prazni na treninzima i dosta treniram, tako da sve van ringa je bilo čega mi stvarno ne predstavlja nikako zadovoljstvo, niti bi bilo ikad napravio neki problem. Ljudi su uplašeni na prvi pogled kad vide pojavu, tako da da, nisam baš imao nekih problema. Glavno, moji drugari se osjećaju sigurno pored mene, tako da često se šalimo na tu temu. Ovo kaže kao, ja sad idemo sa Daretom, sad niko ne smije da zbira. Devojke sa druge strane Daretova pojava fascinira. Ja sad trenutno nemam devojku, slobodan sam, ali prilazim i devojke i mislim to je normalno, meni je drago zbog toga i preko Face-a generalno čestitaju mi, šalju mi tako neke poruke. Mislim to je sve lepo, sve je to lepo, sastavni deo ovoga i to znači da vas neko prati i da neko misli na vas, tako da to je lepo, prija mi u svakom slučaju. Pošto je džentlmen, Darko nije hteo da nam otkriva sadržaj tih poruka. Više je bio raspoložen da priča o porukama koje nosi na koži. Tetovaže su moje ratničke boje, sve što sam im istetovirao sam sa nekim značenjem. Pobeda, naravno, zato što nikad ne razmišljam, nikad stvarno ne razmišljam o porazu. Car Dušan, kako se zove meni, 1389. kosovski boj. Ja sam inače veliki poštovalac srpske te istorije i to mi mnogo znači. Darko se nada da će ove godine stići do šampionskog pojasa u teškoj kategoriji u okviru organizacije Final Fight šampionata. Hvala što pratite MMA, pa ćemo se vidjeti, vidjet ćemo se s tim pojasom sigurno. Za Mondo TV, Marija Atanasković.